mi smo potpuno svesni, bivajući krajnje pragmatični, krajnje realistični, da moramo da rešavamo konflikt koji postoji među Srba i Albanaca na prostoru jugoistočne Evrope, da je to u interesu ne samo našem nacionalnom, nego naravno i evropskim integracijama, ali istovremeno da ne bude nikakve dileme, kopekaški kriterijumi ne podrazumevaju da Srbija bilo kada priznaje nezavisnost Kosova, da Srbija bilo kada na implicitan ili eksplicitan način uspostavlja nove države na svom vlastitom tlu i mi se držimo tih standarda. Evo, to je moj potpuno jasan odgovor. I zbog toga Srbija punom iskrenošću učestvuje u dijalogu. Mi želimo da pronađemo rešenja za problem koji postoji, sa kojim se suočavaju obični ljudi. Ne govorim tu o državnoj politici, državnom razlogu. Obični ljudi se suočavaju sa tim problemom, ali i znamo šta je naša crvena linija i tu crvenu liniju svakako nećemo preći.